Poslednjih godinu dana, bez obzira na trajanje pandemije, raste interesovanje za život van većih gradova. Mladi se sve više odlučuju da svoje porodice presele u seoska područja. Gost Telemastera večeras nam je ministar za brigu o selu i predsednik partije Ujedinjenih penzionera Srbije, Milan Krkobabić. Dobroveče, dobrodošli u Telemaster. Bolje vas našao. Juče je objavljeno da će Srpska napredna stranka i PUPS nastupati na predstojećim izborima na jedinstvenoj listi. Vučić je pohvalio dosadašnju saradnju sa vašom partijom. Hoću vas pitati lično, da li je bilo u bilo kom trenutku dvoumljenja da ćete nastupiti na jedinstvenoj listi sa Srpskom naprednom strankom i šta je to posebno kod vas presudilo? Pa, on je, mislim, rekao to u saopštenju, su juče oni to zvanično rekli, ali mi nemamo nekih posebnih dilema. Kad imate raščišćene pojmove u startu, i kad krenete da radite nešto konkretno, onda nemate vremena da stajete i da se kolebate, razmišljate. Vi ste ovde u najavi rekli, poslovi u koje smo ušli su i suviše ozbiljni da bi bilo kolebanja. Povratak i oživljavanje na selo i oživljavanje sela, to je prvorazredni nacionalni zadatak. I oko toga nema dileme. E sad, zajednički nastup podrazumeva nastavak. To je višegodišnja saradnja. To je jedno poverenje koje je uspostavljeno, ali koje se potvrđuje ne u parolama, to može svako, nego u konkretnim potezima koje vučemo i rezultatima koje imamo. Da, i uporedo sa brigom o selu i povratku mladih ljudi, prvenstveno iz grada u selo, takođe ideja i cilj vaše partije jeste upravo bolji život penzionera, odnosno vaš slogan je, ako se ne varam, da penzije prate plate. E sada, u vezi sa izmenom takozvanog švajcarske formule, šta vi konkretno predlažete i zašto, kako konkretno mislite da položaj penzionera i u narednom periodu bude bolji? Mislim da je ovo pitanje sjajan uvod. Znači, generalno gledano, ja to često istaknem. Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, oni čine pokretačku snagu, grade ekonomiju, ekonomiju ove zemlje, snažnu infrastrukturu. A na nama kao na socijalno odgovornoj partiji je da podižemo društvo. Kad kažem podižemo društvo, da posebno vodimo računa i ukazujemo na potrebe najranjivijih grupacija. A hajde sada da probamo da konkretizujemo, dakle, izmena švajcarske formule. Šta konkretno ona podrazumeva? To znači konkretno pojednostavljeno da svaki penzioner u Republici Srbiji želi da mu se penzija usklađuje ili raste onoliko procenata koliko raste zarada njegovog aktivnog kolege. To je jedan vrednostni stav. Penzije prate plate. I to je ključno za penzionere Srbije uz ono da su im penzije redovno i sigurne. Znači, to je prvi postulat. Takođe, ono o čemu vi godinama pričate, a to je garantovane penzije za sve građane koji su stariji od 65 godina, a koji tokom života nisu stekli uslove za penziju. Na kom ste sada trenutno, u kom ste stadijumu trenutno, kada mislite da će to biti ostvarivo, budući da opet moramo sad da pričamo opet o selu? To najviše kači žene koje su stariji od 65 godina i koje žive na selu. E sad, nastavak. Imamo grupaciju penzionera. Penzioneri imaju osiguranu egzistenciju. Nekom je to izuzetno, ajde da kažemo, uvećano, nekom nije. Pričamo realno. Ali ono što je zajednički meritelj, penzije su redovne i penzije su sigurne i uvećavaju se. Istovremeno, imamo jednokratna davanja. Kad je juče to bilo, 20.000. Juče počela isplata, tako. Neću sad da preuzimam ulogu ministra financija. On je izračunao koliko je to ukupno bilo za prošlu i ovu godinu. Znači, to su zaista pohvalne stvari. Dobro, to su primarno ljudi koji su stekli pravo na penziju. Šta ćemo sa ovima? Imamo i ljude koji nemaju prihode nikakve. Nemaju penziju i da ne bude zabune. Socijalna, garantovana penzija namenjena je ljudima koji nemaju penziju i neće nikad zaraditi. Jednostavno, nemaju dovoljno staža osiguranja, nisu uplaćivali, imaju više od 65 godina. E, šta ćemo? To su ljudi koji su, možemo reći, u nekoj zoni siromaštva. Želimo da budemo odgovorni prema njima.
I njima je namenjen taj institut socijalne penzije, specijalnog socijalnog davanja. Da ne bude ponovo zabune. Mi smo ovde razgovarali, ali uvek treba ponavljati. To nije penzija u klasičnom smislu. Znači, specijalna vrsta socijalne pomoći. Kad će biti, reći ću vam, kad definišemo socijalnu kartu, ja to očekujem... U kom periodu vi to očekujete da će tokom biti? Tokom proleća da će biti... Socijalna karta je jedinstven registar o stanju imovine i prihoda pojedinaca i porodica. To će nam biti baza da precizno utvrdimo broj tih ljudi, da znamo koliko ih ima. A onda imamo situaciju u budžetu tako i tako i onda ćemo se opredeliti. Ja sam rekao, vi to dobro znate, da to ne bude manje od 100 evra. Da li će biti koliko više, vidjet ćemo u konkretnom slučaju. Šta nama sledi kao korak? Izrada socijalnih karata. Ali onda uporedo, ja sam ovde u dvostrukoj funkciji predsednik PUPS-a, to je politička funkcija. Ali sad i ministar za brigu o selu. Kako da popravimo život tih ljudi? Ići ćemo sa inicijativom, a onda, kad postignemo političku saglasnost za to, moram da se donese zakonsko rješenje i onda možemo da idemo. To je godina pred nama. Godina nove socijalne politike. Godina nove vlade i ostalih novih politika. Ministarstvo, na čijem ste čelu, već je u ovu godinu ušlo spremno sa usvojena tri programa. To su ona tri programa o kojima smo protekle godine zaista često govorili i s punim opravdanjem smo govorili na tu temu često. Kada počinje dodela sredstava za seoske kuće? Koliko novca je ove godine na raspolaganju? Koliko ima zainteresovanih mladih ljudi? Hajde tako možemo to ukratko i precizno da kažemo. Hajde da budemo kratki. Znači, nastavak pomoći da ljudi dođu do kuće, da rešavamo prevoz, minibusevi ponovo, mihodski susreti, da ne nabrajam sada dalje. Radimo, programi su gotovi, usvojeni su, sad pripremamo javne pozive. Uskoro, nemojte me terati da baš preciziram datum, ali veoma, veoma brzo oglašavamo nastavak akcije za dodelu kuća. Hajde samo da podsjetimo i da damo kao podstrek onima koji razmišljaju da se prijave. Izdvojeno je pola milijarde. E sad oni praktično treba da pronađu kuću u svom okruženju ili dalje, da imaju do 45 godina starosti, da nemaju imovinu, kuću ili stan, pronađu je zajedno sa opštinskom administracijom, izvrši se procena i konkurišu. Kako ko sukcesivno se bude pojavljivo, mi ćemo to rešavati. Cilj nam je, ja još jednom ponavljam, da u ovoj godini 5 do 6.000 takvih stvari rešimo. Koliko ste prošle godine zbrinuli? Veoma precizno, 651 porodicu. Imali smo nešto blizu oko 1.000 zahteva za par meseci. Sad već imamo takvo interesovanje da... Sad je to već nešto što je poznato, nije više novina. Prošle godine je to bila novina. Izuzetno je poznato, ljudi se pripremaju, ali evo, ovo nije na odmet da mi ponovimo ponovo. Znači, svi do 45 godina, mada, to smo ponavljali, prosek starosti je svega 30 godina. Znači, uglavnom su tu mladi ljudi. Da, i ono što je dobro, to je da su to, ne govorimo o pojedincima, tu govorimo o porodicama. Jeste li se umeđu vremenu čuli sa njima, vaše ministarstvo, kakva su im iskustva, jesu li se već navikli na život tamo, šta je ono što im fali, što biste vi mogli da primenite u program koji bude počeo ove godine? Pratimo, naravno, to je sad izvor egzistencije. Razmišljali su oni o tome, ali pripremamo i sad jedan program. Ali vi ste razmišljali budući da... Pripremamo program da pospešimo, da ih podržimo u nameri da se bave starim zanatima, novim zanatima, malim porodičnim firmama, etnoturizmom, različitim vidovima. Znači, imaće i tu podršku. Znači, to je nešto što pomno pratimo. I jedan interesantan detalj, imamo javljanja, ovde sam baš imao prilike da se javljaju ljudi, jedna 13 člana porodica upravo čeka. To će biti izuzetno bitno. Dakle, ona će već sada se prijaviti. Pripremaju se oni svi. Svi su oni, ajde da tako kažemo, u nekom niskom startu. Znači, ovo što smo odradili je zaista prepoznato. Javnost je prihvatila to. I sad, evo, očekuju početak. Javni poziv, onda ćemo da pratimo. Tako i vi sada samo razrađujete, prosto osluškujete njihove želje, potrebe. Tako je, da vidimo gde i šta i kako. Znači, sada rešiti pitanje, pomoći im u tome što namerevaju da se bave. Ali oni već uglavnom ljudi razmišljaju. Nemojmo da ih podcenjujemo. Dakle, nije u pitanju samo poljoprivreda kada govorimo o tim mladim ljudima. Ima i lekara, ima i... Selo nije jednako poljoprivreda. Pa danas puno zanimanja se radi od kuće. Da ih ne nabrajamo, nema potrebe, znamo.
Znači, opredelili su se i ono što je bitno. Rekao sam vam 651, od toga 134 porodice su iz grada, iz prigradskih naselja, krenula put sela. Znači, to je jedan proces. Proces selo-grad, ja bih rekao, sad je zamenio smer. Sad očekujem da to bude grad-selo. Pomenuli smo zanimanje, takođe i vi ste pomenuli u ovom razgovoru i infrastrukturu, paralelno sa tim razvoj infrastrukture kao i razvoj saobraćaja drumova. Prošle godine 120 miliona dinara dodeljeno jedinicama lokalnih samouprava po programu dodele bespovratnih sredstava za minibuseve. Hoće li dodatna sredstva biti i za ovu godinu ili kako će to da funkcioniše? Što se tiče infrastrukture? Evo, imam obavezu da građanima to saopštimo. Ja sam o ovim svim stvarima razgovarao sa predsednikom Republike. On uvek prilazi ozbiljno i odmereno. Stavio je jednostavan. Onoliko koliko budemo imali realnih zahteva za dodelu sredstava za kuće, odobrit ćemo. Znači, izlazit ćemo u susret. Pronaći će se sredstva da se tim ljudima izađe u susret. Regionalna infrastruktura se radi. Lokalni putevi, kanalizacione mreže u preko 80 opština vodovodne, široko pojasni internet u 500 sela. To je taj deo investicionog plana Srbija 21-25. Znači, delujemo sistemski i sistematično, odnosno pripremamo se za takav način delovanja. Delujete praktično. Pratit ćemo naravno šta se dešava dalje i kada bude raspisani konkurs i program, svakako ćemo pratiti šta se bude dešavalo i eto da pozovemo za kraj mlade ljude koji se još uvek razmišljaju ili imaju dilemu da se zaista prijave za ovaj program. Ja sam vam zahvalan jer bez podrške medija i formiranja javnog mnjenja da nam je to neophodnost, ne bismo odradili ovo što smo radili. Hvala vam najlepše još jednom na gostovanju. Gost Telemastera bio je ministar za brigu o selu i predsednik Partije Ujedinjenih penzionera Srbije Milan Krkobabić. Posle kraće pauze nastavljamo sa Telemasterom.